Mediji imaju veliku ulogu kada je u pitanju promocija preduzetništva. Meni je najpre drago što sam dobila ovo priznanje. Moram da kažem da televizija Pi kanal redovno prati sve aktivnosti opštog udruženja preduzetnika Pirot, i to ne samo na teritoriji Pirotske opštine, Pirotskog okruga. Išli smo i na Novosadski sajam i na Beogradski sajam, prenosili one pozitivne uticaje koje opšte udruženje preduzetnika Pirot i njegovi članovi koji su ostavljali na celu Srbiju. Želela bih da se o našim preduzetnicima čuje i na teritoriji ostalih država, tačnije u celom regionu. I još jednom hvala na ovom priznanju koje mi zaista puno znači.